Jedna od definitivno najstarijih nevladinih organizacija koja funkcioniše između ostalih i u našem gradu Zrenjaninu, Rotary klub, ove godine obeležava čak 81 godinu od svog prvog osnivanja u gradu na Begeju. Verujem da ima vas koji sada kada pomenem ime ove organizacije, pomisle, odnosno imaju neke razne predrasude koje je imao i moj sadašnji gost kada su ga onomad zvali da se pridruži ovoj organizaciji, a on je sadašnji predsjednik upravo Rotary kluba, Fjodor Ćirić. Fjodore, dobrodošao u Vikendicu. Sve čestitke, eto, na ovom zaista velikom jubileju. Ja sam se iznadila, moram priznati, kada sam eto malo morala da istražim i čula i o tebe, jel, kada ste prvi put osnovali, da to zaista toliko dugo već postoji na teritoriji našeg grada. I verujem negde da ne postoji osoba koja nije čula, ali tako, za Rotary klub, ali da postoje osobe koje imaju različito mišljenje, uverenja, predrasuda, upravo kada je vaša organizacija u pitanju. Pa dobro, današnji omladina i svi se edukuju putem Google-a, interneta i tako dalje, tamo svašta nešto možemo da nađemo. Rotary klub je izuzetno stara organizacija koja je i učestvovala u osnivanju Ujedinjenim nacijama, gde imamo i stolicu i tako sve funkcioniše, osnovana je u Čikagu. Tako da je onda se preselila u Evropu. Jedni smo od osnivača ideje da se iskoreni dečja paraliza i na to Rotary fondacija daje najveći akcenat. Ovde kod nas na lokalu mi delujemo koliko možemo, ali delujemo jako dobro. Ono što mogu i gledalci naše televizije da primete jer pratimo vaše aktivnosti jeste da se dosta bavite i čini se negde da vam je prioritet to humanitarni rad. To nam je jedini cilj. Zato što smatramo da mi smo grupa ljudi koja se okupila radi jedne ideje. Jeste da nekim svojim delovanjem, svojim ulaganjima pokušamo da pomognemo nekome kome je stvarno to potrebno. Evo sad je trenutno u zadnjih 2 do 3 godine neki akcenat na školstvu, na tim nekim najmlađim našim sugrađanima. Međutim, imali smo i nekih drugih akcija, tako da generalno mislim da je humani rad nešto što je nama jako, jako bitno. A šta je to što vas pokreće i okuplja uopšte u vašem klubu? Ok, razumijem, to je ideja da prikupite sredstva, da pomognete ili nekoj ustanovi ili nekoj porodici, kako god. Ali verujem da ima ljudi koji vas sigurno pitaju šta vi imate od toga? Osim naravno osjećaja zadovoljstva da ste nekom pomogli. To nas svi pitaju. To sam ja pitao kad su me pitali da pristupim Zrenjaninskom Rotary klubu. Prvo što sam ja pitao, ok, a šta mi tu radimo? Koji je interes od svega toga? Verovatno ima neki cilj, poenta i tako dalje. Međutim, sad ovim, ja sam u 2015. godinu u klubu, klubskim delovanjem i našim u samom klubu, sam shvatio da jednostavno taj neki rezultat koji mi napravimo, jednostavno to je za nas onako veliko, mi se osjećamo ispunjenim i vidimo da je neko zadovoljan našim ulaganjem ili pomoći, tako da je nama to poenta. Da naglasim, mi smo nevladina organizacija, mi smo neprofitabilna organizacija, isključivo i samo se finansiramo od sopstvenih klubskih članarina i od donacija koje mi ličnim kontaktima uspemo da prikupimo. Znači, niko nas ne finansira, nismo predvori masonerije, kao što svi misle, nismo nikakva sekta. U velikim gradovima je to mnogo lakše objasniti, zato što ljudi malo drugačije gledaju neke stvari. U manjim sredinama mi i dalje imamo, odnosno imali smo, sad je mnogo bolja situacija, imamo otpor kada se obratimo nekome za neke pomoći, za neko razumevanje, akciju i tako dalje. Međutim, u zadnje 2 godine do 3 zaista se to mnogo menja. Verovatno su ljudi videli da mi kad nešto uradimo, mi, ok, mi smo to uradili i to mi nigde ne reklamiramo, nigde mi to ne naglašamo. Jednostavno, to smo uradili, mi se osjećamo lepo i idemo dalje. Evo sada, ako možemo se vratiti na ovu proslavu. Da, juče je bila, jeste. Tako, juče smo imali proslavu. Jednostavno, pored tog našeg jubileja koji smo obeležili, jer ove godine slavimo 20 godina od reosnivanja. Znači, slavite 2 jubileja, u stvari. Pa, faktički, da, 2 jubileja, jer nam je pre 2,5 meseca odobreno od Rotary International i Švajcarske da nam se ipak prizna prvi datum osnivanja kluba, koji je 16. mart 1937. godine u hotelu Vojvodina. Mi ga sada obeležavamo, ali slavimo 20 godina i pored proslave koja je bila sinoć, imali smo sjajnu aukciju slika na kojoj smo prikupili
dovoljno sredstava, dovoljno novca od kotizacija, dovoljno ličnih donacija da sa zadovoljstvom mogu kažem da ćemo obnoviti i mobilijar u odeljenju dečje pedijatrije u Zrenjaninskoj bolnici. Pa divno. Ono što me zanima, po kom principu birate prosto tako gde će ta sredstva biti usredsređena, jer postoji dosta, kao što rekao, i ustanova i porodica, obrazovnih institucija, kako god, kojima je pomoć, je li tako, potrebno, da li u vidu novca, materijala, nekog opreme i slično. Kako pravite tu selekciju? Kažete, da, sad ćemo ipak u Zrenjaninskoj pedijatriji to. Teško je. Jako je teško. Pedijatrija se sasvim slučajno desila. Svi mi imamo, ili smo imali, ili imamo, ili ćemo imati decu. I svi smo mi u nekom momentu bili tamo i svi smo bili svedoci da to tamo izgleda prilično loše. Nama je nekog avgusta mjeseca, ako se ne varam, stigao e-mail sa upitom da li mi imamo mogućnosti, sredstva i interesa da se priključimo akciji da se obnovi to tamo, šta već može da se obnovi, tako dalje. Mi smo napravili jedan tim koji je otišao na odjeljenje pedijatrije, obavili razgovor sa načelnicom pedijatrije, doktorima, sa načelnicom bolnice. Od njih smo dobili okvirno šta je to njima alarmantno, najalarmantnije. Mi smo se vratili u naš štab, naše prostori u hotelu Vojvodina, dumali, većali, razmatrali. Najveći problem je što mi usvajamo finansijski budžet jula, jer nama godina kreće jula, ne januara. I mi u julu već pravimo plan budžeta, akcije i tako dalje za narednu rotarijansku godinu, znači od jula do jula, do juna, pardon. I iako ovo nije bilo... Čekaj, ovo je bila prva godina tvoja kao predsjednika, da si, jel' tako? Da. Bilo je teška ta odgovornost, ta, ipak, tvoja posljednja reč, pretpostavljam, treba da bude, kada je sve upitno. Ma ja volim izazov. Ja volim izazov i ništa nije teško kad se hoće. Pogotovo kad su ovako nešto škakljivo pitanje i osjetljivo, deca su ipak u pitanju i za njih mora se nađe pare. Znači, mi smo neke akcije koje su bile planirane za ovu godinu, koje nisu toliko značajne jesu, ali ne u toj meri, mi smo isklonili za drugu polovinu naredne godine od naše rotarijanske i rešili smo, ok, imamo proslavu 20 godina, tu će se okupiti neki broj ljudi, imali smo sinoć preko 100 zvanica, bio nam je guverner Rotary distrikta Srbije i Crna Gora, bio nam je guverner iz Slovenije, imali smo jako, od klubova rotarijanskih od Vranja do Subotice, tako da bilo je dobro. I onda smo rekli, ok, ti ljudi će biti tamo, napravit ćemo tu akciju, imat ćemo aukciju slika sa slikarske kolonije koju smo imali u oktobru mesecu. Neke pare će se naći, našli smo dobre ljude koji su se priključili i eto, Bože moj, negde, ja verujem, polovinom decembra da ćemo i realizovati, odnosno da ćemo taj mobilijar odneti u pedijatriju. Fedore, kako se meri uspeh vašeg rada? Po čemu tačnije? Interesuje me, verovatno, kada se nađete sa kolegama iz drugih gradova, možda i iz drugih država, tako, koji funkcionišu u okviru Rotary kluba. Kako vidite, gde ste vi tu na toj nekoj lestvici, konkretno Zrenjaninski Rotary klub? Pa, teško je merljivo. Zašto je teško merljivo? Mi nismo mali klub brojčan, nas ima trenutno 19. Sinoć smo primili još jednu članicu, nas ima 19. Beogradski klubovi, njima je lakše doći do članstva, lakše je doći do sredstava, lakše je doći do ljudi koji razumiju ideju. Mi ovde i dalje nemamo to. Znači, mi i dalje smo samofinansirajući, bez tih nekih većih donacija i tako dalje. Mi godišnje imamo u proseku između 5 i 6 manjih akcija i evo ove godine ćemo imati dve velike, jedna je naša tradicionalna gde svake godine na kraju naše rotarijanske godine šaljamo 4 najboljih učenika u Sloveniju u kamp Mojica na druženje sa ostalim rotarijanskim, odnosno na druženje sa ostalom decom koje su poslali Rotary klubovi i imat ćemo sad pedijatriju. To su nam dve ovogodišnje centralne akcije, ali svaki godine mi imamo neke akcije i vidim da su ljudi iz distrikta Rotarija zadovoljni nama, jer ipak mali klub, mali grad, a uvek smo među prvih, ne znam, desetak klubova u Srbiji. Ove godine smo bili, odnosno prošle, pardon, rotarijanske, bili smo 7. klub u distriktu koji broji 52 kluba po sadnji drveća u lokalnoj samoupravi. To
To je dobro plasirano mesto. Pa, je li tako? Bar u prvi 10 da su i nama i to da. Super. A Fjodore, ali interesantno je da ne može sad baš svako da vam se pridruži, je li tako? Vi imate tu, vršite tu neku selekciju vaših članova. Pa, pravilo jeste da u Rotary klubu budu najuspešniji u svojoj branši. S tim što se trudimo da bude, ne znam, jedan iz sfere medija, jedan iz sfere, ne znam, automobilizma, onda imamo jednog lekara, jednog pulmologa, jednog zubara, imamo jednog inženjera i tako dalje. Trudimo se da imamo više različitih profesija, tako je da bi prvo sastanci bili zanimljivi, jer uvijek neko ima nešto pametno i lepo da kaže i zanimljivo. Imamo redovna predavanja koja pravimo na sastancima, gde svako od nas prezentuje nešto lepo, zanimljivo, novo iz nekog svog ovog života i tako dalje. Tako da je, u principu, mi uvijek imamo potrebe za novim članstvom. Jer želimo da nam klub raste. To što je teško doći, zato što je, opet trebaš te naterati nekoga da on mesečno izdvoji neku količinu sopstvenih para, odnosno na godišnji nivou, i da se on nakon tog izdvojenog novca koje mi plasiramo ili doniramo, da se on osjeća zadovoljni. Uglavnom svi očekuju interes. I tu se brzo ljudi ugase. Pretpostavljam da je tu negde presudno da shvate ideju cijele ove priče. Nesprotivno. Ali verujem da se to menja sada vremenom i da će već sledeći put kad se budemo videli na novoj godišnjici biti malo drugačije situacije. Novi klinci drugačije prihvataju. Sve im je lakše razumljivo. Mi imamo omladinu koja se zove Rotaract, oni zaista sjajno deluju u ovom gradu. Bili su i oni nekoliko puta gosti ove emisije. Sjajno. I oni su ti koji moraju toj omladini da objasne ko su prvo oni, pa kroz delovanje Rotaracta da shvate šta to Rotarijanci rade. I onda kroz neke te akcije koje oni prave, koje mi pravimo, onda je lakše i ljudima. Evo sad imamo pedijatriju, pa imali smo donaciju u osnovnoj školi Žarko Zdenjanin table, pa smo imali donaciju u osnovnoj školi Jovanović Zmaj kompjutere, pa smo imali još neke škole isto bele table. Tako da imali smo tu mi dosta nekih, imali smo u plućnoj bolnici aparat, jedan uređaj, isto donaciju. Tako da ljudi kad vide se to nešto dešava, da neko radi i da od toga... Kada nešto transparentno je. Tako i da stvarno da nema od toga nikakav interes, menja se svest. Šta bi ti volao do sljedećeg eto vašeg rođendana da se promeni? Da se promeni? Pa da ljudi prihvate Rotary ideju u ovom gradu. I da nam se priključe, bez obzira da li jesu u Rotary ili nisu, mi smo otvoreni za sve. Znači, mi smo otvoreni da bilo ko ima neku dobru ideju za dobru realizaciju ili dobru donaciju, da dođe jednog četvrtka u hotelu Vojvodina kad smo mi na sastancima, održi predavanje, najavi nam se, održi predavanje. Volio bi da imamo više taj neki kontakt sa samim tim nekim lokalnim zrinjenicima i volio bi da sa gradskom upravom imamo mnogo bolji odnos. Sjajan je, ali treba to još. Kad smo obnavljali bistu Aleji Velikana u Zrenjaninu, obnovili smo tri biste, ipak te čekanje na dozvole i neki proces i tako dalje. Međutim, zaista u zadnje vreme imamo onako, u zadnje dve godine, mogu da kažem dobro. E sad, Fjodore, s obzirom da je već kraj novembra meseca, ovo se može uvrstiti kao tvoje novogodišnje želje, a s obzirom da si ih rekao ovako u vikendici i naglas, ali tako širokom auditorijumu, ja verujem da ćete se ispuniti, mi ti držimo fige i čestitke još jednom, a gledamo sada svi zajedno kako je bilo sinoć na vašoj proslavi. Može.